sve pokojno. Pa i u Hrvatskoj, pitanje je, ne možete vi očekivati da se neko društvo razvija, da se neka država razvija, ako svi odoše. Njima onde gde su Srbi živeli u Hrvatskoj, tu sad žive samo Međedi. I niko više. Čemu oni mogu da se nadaju? Da nemaju turizma, njima bi stanje, u ostalom, to se i videlo sada, pošto je korona prošle godine, ja mislim da je Hrvatska imala pad brutodruštvenog proizvoda od 10%. Znači, bez turizma oni su naša mera. Što će reći, potpuna katastrofa. Nema. I to je, kad pogledate, nego je problem što naši ljudi ne gledaju iz istorijske dubine, nego naši ljudi vole da sanjaju. Naši, naročito ako popiju malo. Onda se sanja. Onda postajemo jako veliki i moćni. Onda taj spomenik Stefanu Nemanji izgleda, to smo mi. Nismo to mi. Nismo to mi. Niti je Stefan Nemanja bio toliki kao što je na spomeniku prikazan, a posebno mi nismo toliki. Nismo daleko od toga. I naš nedostatak svesti o sopstvenom položaju, o sopstvenom značenju i značaju, daleko zaostaje, odnosno daleko prevazilazi realno stanje, za koje nemamo dovoljno hrabrosti da ga sagledamo.